Ništa to ne znači. Evo vidite, to pokazuje da smo mi nestrukturisano društvo i da je srpska opozicija sastavljena od renegata. Renegat je čovek koji prodaje svoje usluge, nudi svoje usluge novim vlastima radi istog položaja. Evo vidite, sad se ispostavilo ovih dana da ODHR ne zanimaju više izbori u Srbiji. Opozicija je odbila da pozove na štrajk, pa to će ODHR, Marinika Tepić, gospodin Đila. To su tipični agenti i provokatori. Sve te nesrećne ljude, agente, provokatore, stvorio je Boris Tadić. On je tu matricu nasledio Zorana Đinđića. Kad je došao na vlast, Zoran Đinđić je doveo Čedu Jovanovića, Gorana Vesića, sve te klince koji nisu imali ni dana radnog staža, nisu završili fakultete, nisu imali bilo kakva saznanja o politici, o odbrani. Sve ih je postavio na ta mesta. Oni su promenili tri vlasti, se menjaju, oni ostaju to što jesu. Na kraju Čeda Jovanović je učestvovao u ubistvu Aleksandra, ovog Zorana Đinđića, zajedno sa njegovim kumom Dragoljubom Markovićem. Moj list je objavio transkripte prisluškivanih razgovora ovih ljudi i načina sa organizatorima Đinđićevog ubistva, Anthony Monctonom, tadašnjim britanskim rezidentom MI6 u Beogradu. Magazin Tabloid je objavio knjigu Miodraga Mileta Isakova, zvala se Paradox. On je kolumnista magazina Tabloid, jedan od najuglednijih vojvođanskih novinara. Isakov, potpredsjednik vlade u vreme Đinđića, bio je potpredsjednik vlade u Izraelu. Da. On je opisao u knjizi Paradox da je on 6 meseci čekao na razgovor sa Đinđićem kao potpredsjednik vlade. Onda mu je napisao pismo, molim vas da me primite na razgovor, da mi kažete kakve su moje obaveze. U toj knjizi u Paradosu Isakov opisuje da Đinđićeva sednice vlade su trajale 15 minuta. On je rekao da usvojit ćemo ovo. Sigurno niko nije protiv, konstatujem da smo usvojili i to je završeno. Jednom se, piše Mile Isakov, javio Dušan Mihajlović i rekao, gospodine predsjedniče, policija ima informacije da se na vas sprema atentat. Ja hoću da vas... Dobro, nekad ne. Mihajlović je vidno uzbuđen usto, gurnuo mikrofon sebe i rekao, ja dajem ostavku, podnosim ostavku, ja ne želim da budem odgovoran za vašu smrt. On je rekao, dobro, Dule, u redu, podnosi ostavku, više nisi ministar, ajde u redu. Dođi posle da to regulišemo. I on, Duško je otišao i rekao, kakva budala. Pa šta to njega zanima, da li će da me ubiju? Ja sam rekao, gospodine predsjedniče, pa vi ste. Svi smo bili sa njim na vi. Možda Žarko Korać, ne znam. Iako smo bili saborci, sve to. E, sa takvom politikom, onda se Đinđić štresnuo, shvatio je da od tog obećanja da ćemo biti zemlja blagostanja nema ništa. Da on treba da potpiše sve moguće kapitulacije, rasprodaje kapitulacije, i on je pokušao da stupi u kontakt sa Ruskom federacijom. Sastao se u Banja Luci sa Valerijem Odnjicovim, prijateljima i obaveštajnim mentorom tadašnjeg predsjednika i današnjeg gospodina Putina. On mu je rekao, sastali su se u konzulatu u Banja Luci, mu je rekao, gospodine, hvala vam na to želite da uspostavite saradnju koja je ranije dogovorena, sporazumemo o strateškoj saradnji u vojnoj industriji, u poljoprivredi, ali mi vam kažemo i predlažemo da odmah od ovog sekunda počnemo da vršimo vaše obezbeđenje. Sigurno će vas ubiti. Evo imamo informacije, to. On rekao, dobro, kad se ja vratim, ja ću to pohapsiti. Posle 6 dana on je ubijen. Nije dobro shvatio, precenio je svoju mogućnost. I doveden je nesretni Boris Tadić
na mesto predsednika. Kad je Boris Tadić postavljen za predsednika, ja sam tražio da se sretnem sa njim i on me pozvao, kao sekretarica. On se obradao kad mi je dao, jao Mićo, i kao rekao je, svom medijskom savjetniku, imao medijskog savjetnika, muzikanta jednog, doktora, muzikanta. Mislite na Krstića? Moli? Na Krstića? Na, mislim na Krstića, on je bio. I ja mu kažem, Boris je živ, muzikant je još živ. Nažalost, još je živ. Kažem ja, došao sam kao prijatelj, kao, sećaš se kad smo zajedno išli u zatvor i borili se. Hoću da ti kažem da svet ne funkcioniše na način kako ga ti shvataš. Kako ćeš ministra spoljnih poslova da pošalje da se rukuje sa Dorom Bakojanu ili sa ruskim ministrom spoljnih poslova? Koji je počeo kao u ministarstvu spoljnih poslova kao pisar, da donosi burek, da vrši upis pošte, da vrši kurirske poslove, pa da se uvodi u način organizacije rada ministarstva. Kao pa eto, kad sam ja došao kod njega, sekretarica nije imala na umu da je on imao zakazan razgovor sa svojim tim klincima savjetnika. Ja sam vidio da nijedan nije imao više od 30 godina. Pa rekao, neće tako da, ne znam. Evo ja ti dajem rok 3 mjeseca da se malo pasuliš, da se malo pribereš. Ako je potrebno, ja ću da ti napravim strukturu organizacije rada predsjedništva i vlasti i kako da... Na taj način će se spasiti, dobro, hvala ti. I posle jednom 15 dana nakon toga pozvao me ovaj muzikant, doktor koji, bivši drug Borisa Tadića i član grupe Idoli. To je prva pesma koja je nekom posvećena. Oni su posvetili. Retko te vidim sa devojkama. Nebojša Krstić me je pitao, gospodine Brkiću, predsjednik me je ovlastio da vas pitao, da li može nečim da vam pomogu? Hoćete neko mesto, nešto da... Vi ste značajan čovjek, nešto je stvarno, vi ste zaista. Rekao, ako budete odlučili da me ubijete, neka to bude od prvog metka. Ja mu ništa neću zamjeriti. Rekao sam, nažalost, ne mogu ništa od vas. Mislim da će Srbija propasti sa politikom koju vodite. To se, nažalost, pokazalo kao tačno. On je za šefa kabineta stavio Miodraga Rakića, šestrukog agenta, koji je reketirao ljude. Posle se Boris zaprepastio kad su mu stvarno rekli da se to... Kaže, ja nisam znao. On je doveo na vlast, na mesto gradonačelnika, Dragana Đilasa. Predsjedništvo je Demokratske stranke tražilo da se na to mesto postavi Zoran Alimpić, vršilac dužnosti gradonačelnika koji je zamijenio umrlo Nenada Bogdanovića, koji je tih pristojan čovjek, znači ničim nije upravljan. Rekao, dobro, Zoki je dobar, ali sklonite ga, neka bude Đilas. Sad je Đilas razrušio Tadićevu stranku, oteo mu sve ljude, ponizio ga. Svi njegovi sluge Tadićeve su došle kod Vučića. Vesić, Jelena Trivan. Kao što je Vučić Srpsku radikalnu stranku i Šešelj. Da. To su sve renegati koji rade Srbije o glavi. Oni bestidno, besomočno izvršavaju Vučićeva naređenja. Jo, sad pitajte kako je to, da ima imalo stida. Đilas bi rekao, evo, ja sam bio agent, provokator. Ja ne znam ništa, podneću ostalo. Kakva stranka slobode i pravde? On se oglasio povodom jednog napada, jednog prozivke od jednog profesora filozofskog fakulteta. Rekao, pa mi nećemo da, mi hoćemo u Evropsku uniju, mi nećemo da... Slušamo glas oni koji prizivaju rat, sankcije. A upravo Evropska unija je izdala saopštenje da je gospodin Đilas trojanski konj Aleksandra Vučića. Sa svim dokazima, uzimanju investicija, novca, ugovaranju trgovine, narkoticima, sve.